Odnosno nije ni toliko lepo vreme, nego bilo je ovih dana mnogo hladno, tako da ovih 13 stepeni sad što je napolju je top, znači savršeno. Snima. Evo ga ovde sa mnom Sone San, pomogao mi je da iznese motor napolje. O, vidi ga što je opasan. Opasan Sone San. Ne čujem te. E pa drugari, konačno na motoru, konačno, znači, uff. Kako provlačenje između autobusa. Slabo. Aj zeleno. Dakle, drugari, 24. decembar, ja mislim da je danas 24. decembar. Topao dan, danas je bilo oko 15 stepeni, ako nije i više, dakle sad ima negde oko 13. Pašće temperatura i dalje, ali mi se vozimo, i vozimo, i vozimo. Evo ga što ne san. Gde si bre, brato bre? Jesi mi isplozivao na video? Čuo sam ja za tebe. Gde ćemo? Idemo u kratom sutru da se nađemo do ljana. Stvarno? Ništa te ja ne čujem, brate. Ugasi motor kad pričaš sa mnom. Brate, vidi sneg, brate! Nije odavno bilo. Pa imamo razliku. Evo ništa, kod tebe. Evo ti. Kako nisi vozio? Dugo. Zeleno je, ajmo. Šta? Pa nisam vozio. Vozio sam onaj XR. Ovo, moju bebicu nisam vozio. Ajde, zelena. Terorisanje, znači ovaj zvuk je teror, odnosno ja se ne čujem, znači ne može ovo ovako, što je to, zvuk je teror za moje uši i za svačije uši, a pritom ja nemam zvuk, znači morat ću kupim neki auto do ovog, neki izdu moram da uzmem do aprila, do proleća. Pa ja se ne čujem, ja se ne čujem, neću. Sad ću skinjem malo, ispoziraj slika na što je. Ja sam mojim fenom, znači ono, drugari, ja sam imam ovako, jel sme, znači ovaj moj fen.
kako je Batica upravo prošao suprotnom trakom, znači ljudi niste svjesni na bajsu. Skoro sam gledao neku emisiju ovim električnim biciklima i uopće nisu bezbedni, niti su pogodni za ono što treba da radi i da pružaju, tako da ne znam šta bih vam rekao, čuvajte se, ima ludak. Vidio bacu malo pre. Vidio sam, brate, suprotnom trakom, brate. Na biciklu je rovni. Da, u suprotnoj traci, on je u našoj traci bio. Kako budala. Vidi. Gledao sam skoro emisiju sad. Kaže, ne može, kočnice ostaju iste, a oni samo dograde motor. Brate, ne možeš da zakoči bicikl koliko treba. Ide brže nego skuter. Gari, ne znam da li ovo pada neka kiša, nešto, ali osjećam neke kapljice. Da. Evo, jel kad se ne kiša. A? To si ti pljunuo. A? Da nisi pljunuo. Nisam pljunuo, kako da pljunem kroz kacigu? Možeš ti da pljuneš. Ajde. Pada kiša, letnja atmosfera, ne znam šta bih vam rekao, bukvalno top je vreme, top. Drugari, nisam mogli naći one stare rukavice, nisam htio da nosim ove sam dobio na poklon, nisam htio da ih prošim, da ih cepam, htio sam da ih čuvam, ali dobro su se pokazale, znači uzete su u maks momentu, tako da Top rukavice. A? Zbog kiše, a? Nadam se već kozom. Brato! Šta? Jel se čuje ovo? Šta? Jel se čuje ovo? Ne čuje se ništa. Baby! Ideš kući, a? Brat moj! Aj, pa se gledam! Bez! Ovo je bio veoma jedan kratak klip, vidjeli ste u ovom klipu kako sam spustio motor, odnosno vidjeli kako sam spustio motor liftom i to. Nadam se da ste svi da ovaj klip lajkujte, šerujte, subscribe-ite se na moj kanal pa se gledamo u ostalim videoklipovima.